i frlat pari na spotovi zato što ne im odira botata. Zato što gima fateno takva panika od poraz što može bi jedan den ke go vidi me Zoran Zaev so pročujenata Louis Vuitton tašna kako deli pari. I ako misli Zoran Zaev neka Evropskata unija ke go tolerira sve tova samo zato što go smeni identiteto, tuka se izlažao. Tuka se izlažao. Ova ne se vrednostite koji ni treba, ova ne se ni vrednosti, toa se pričinite za našite problemi i Evropskata unija i civilizirane od sve, toa nema da go tolerirati.